Znači, da li može Srbija? Da, može. Da li ima sve kapacitete? Ne, nema sve kapacitete. Nuklearni deo intelektualne infrastrukture još uvek nedostaje. Međutim, pošto je gradnja nuklearne elektrane traje između 12 do 15 godina, a boga mi negde i 28, kao što se to bilo sa američkom ovom poslednjom Vogel elektranom, to znači da treba biti vrlo, vrlo, vrlo organizovan i imati izuzetno jasne planove, imati izuzetno jasne what if situacije, ako nešto krene sa strane, da se unapred zna koji su korektivni faktori i koje su korektivne aktivnosti koji se trebaju preduzeti k tome. Znači, pošto se to gradi već, će se graditi od danas pa do 15 godina u budućnosti, ima više nego dovoljno vremena da sve ove kapacitete koji su vam potrebni angažujete i formirate u svojoj zemlji. Ono što trenutno možda nećete moći da dobijete, to su eventualno vrlo lagano može angažovati sa ekspertima sa strane. Problem danas angažovanja kompanija je vrlo osetljiv. Kompanije će vam nuditi sve, međutim, kompanije nemaju resurse raspoložive da se bace na neki projekat koji je mali ili koji nema neku veliku budućnost da pođe napred. Oni će vam obećati sve. Na kraju krajeva ja sam obećavao puno stvari koji bi danas ne bi obećao, ali to se tako radi u biznisu. Tako da se tu treba biti vrlo oprezan. Predlažem i ono što se kaže, bilo bi jako dobro da oni koji će donositi sutra odluke porazmisle da li angažovati ljude koji su trenutno vani, koji su, prilike, ja sam jedan od mlađih koji su ostali iz te generacije koja je otišla 80. godina, ali koji su spremni doći i pomoći, stvarno pomoći. Recimo, ono što kaže, u nuklearnoj energetici se ništa više ne treba izmišljavati. To je jedna vrlo mature tehnologija. Mi danas radimo o trećoj generaciji. 56. godine je bila prva, druga se pojavila 70. 72. 73. 80. posle 3 Mile Islanda u Americi se pojavila treća generacija, sad smo 3+. Zašto je 3+? Zato što se počinju koristiti pasivni sistemi za zaštitu i sigurnosti sisteme koji su ranije bili bazirani na aktivnim sistemima, pumpama i sl.